idete vi, gospođo, što niste vi? Daj ti meni 20 eura pa idem gde kažeš. Čekaj bre, ko ja tebi da ti platim 20 eura i ja te vozim bre? Dobro, možda je mnogo. Daj mi 10 eura, ima da me pamtiš kao nikad. Vi more 10 eura, ja... Što ti pada na pamet tebe bre? Sam domaćin čovek bre. Nemoj da me fataš za ruke više, bogat. Dobro, što si tolika stipsa. Daj mi 5 eura, ima da me pamtiš dok si živ. Ko je bre 5 eura bre? Ti na pamet, ja sam domaćin čovek bre, imam kući, ženu bre i decu bre. Ti na pamet bre. Zlazi bre napolje bre. Kastam. Tu jebem ti domaćina, nema 5 eura u džepu.